Od Beogradske filharmonije smo navikli da očekujemo neočekivano. Dakle, šta ste nam pripremili za ovu sezonu? Pa ja mogu da kažem da ovo večeras nije nešto neočekivano, jer ovo je već 95. put da orkestar Beogradske filharmonije izlazi pred beogradsku publiku svečanim otvaranjem koncertne sezone. Ali ipak ono što je neobično, mi smo pripremili program koji zaista izlazi iz okvira onoga uobičajenog. Večeras na repertuaru je opera Zamak plavobradog Bartoka, koja je inače nastala pre 100 godina. Slavimo taj jubilej, a mi smo tome prišli na jedan potpuno neočekivani cool način, jer uzmite samo to, sadržaj te opere je kao jedan thriller. I on ide u ovom ciklusu mrakobes, što znači pobeda mračnih sila. Da bi publika tačno znala šta se dešava, opera se inače izvodi na mađarskom, koji većina naših posetilaca ne govori fluentno, mi smo obezbedili prevod. Takođe imamo režisera koji je pripremio da će Kolarac te večeri izgledati potpuno drugačije, tako da ćemo dočarati različita stanja specijalnim svetlosnim instalacijama i bit će tu još raznih drugih operu, stvari, znači. Tako da zaista bit će jedno vrhunsko izvođenje, jedno od kultnih opera 20. veka, a pre toga ćemo imati sudbinsku petu simfoniju Beethovena. A moram reći da svaki ovaj prvi koncert u sezoni, ovo svečano otvaranje sezone, baš smo juče o tome pričali sa muzičarima u pauzi ove proba koje su onako krajnje napete i zaista intenzivne, jer je ovo veliki izazov, sve ovo što nas i dalje čeka. I taj nekakav osjećaj prvog koncerta je kao kada se vraćate posle nekakvog dugačkog puta i treba da vidite i porodicu i prijatelje kojih ste se jako uželeli, i mislim da je zbog toga između ostalog uvek tako svečana atmosfera. Da, ali mi smo, to da kažem, to je jako bitno, mi smo upravo zbog velikog interesovanja pustit ćemo u prodaju 100 karata za stajanje neposredno pred početak koncerta, znači od 7 sati uveče. A već iduće nedelje gostovanje u Gracu. 24. i 25. Beogradska filharmonija otvara simfonijsku sezonu Muzik Ferajnu u čuvenom Stefanijen zalu u Gracu, opet sa Gabriel Felcom, i mislim da je tu interesantno da spomenem da ćemo tu početi program sa poemom Beograd Dragutina Gostuškog. Jednog od onih beogradskih, srpskih i evropskih likova koji su potpuno nepravedno negde skrajnuti. Jer ono što je on ostavio i kroz svoju muziku, koja je bila daleko drugačija od svega što se tada radilo u Beogradu, i kroz svoje knjige, Umetnost u nedostatku dokaza, Vreme umetnosti i sve ostalo, on je uspostavio neke standarde u kojem je i Beograd i Srbija u tom delu, u tom vremenu već bio deo onog najelitnijeg evropskog intelektualnog mišljenja. I sad, kada se vratite u Beograd, da li ćete ići iz Beograda, odnosno gostovanja po Srbiji? Pa da vam kažem, neposredno posle, već početkom oktobra, mi ćemo otvarati sezonu u Novom Sadu, i to koncertima za bebe, bebećim koncertima, koji su već ovde u Beogradu pokazali ogroman uspeh. To su specijalni programi koje smo pripremili, znači, za uzrast od 0 do 2 godine, i započinjemo zajedno sa Galerijom Matice Srpske svake prve subote u mesecu. Inače, Galerija Matice Srpske je jedna super institucija, sjajna, stvarno, i Tijana Plaković izvanredno radi svoj posao. Znači, svake prve subote u mesecu imat ćemo Bebe u muzeju i različite koncerte klasične muzike prilagođene upravo za njih. I sve to hrana za dušu. Međutim, koliko vi kao institucije kulturne, koliko mi kao pojedinci, koliko država zaista možemo da se borimo protiv nekulture, sada je vreme realitija, vreme nekih vrednosti koje većina Srbije ne zastupa. Kolika je vaša odgovornost i naša u tome? Znate, kao što se ćirilica ne štiti time što ćete zabranjivati latinicu, isto tako se za kulturu ne borite time što ćete se boriti protiv nečega, šta god to bilo, nego se borite upravo kreiranjem dobrih proizvoda, na način kao što to radi Beogradska filharmonija, na način kao što to radi Beogradski festival igre, na način kao što to radi Emir Kusturica sa Kunstnerdorfom. Znači, postoje, da ne ređem sada, zato što ima tih potpuno fantastičnih primera upravo kako se borite za nekakve vrednosti u koje verujete.
Zato što ako svedete priču o kulturi na raspravu o nekulturi, to samo znači da uopšte ne razumete kulturu i da ne prepoznajete njenu moć. Odnosno, nesigurni ste u svoje verovanje u to da je kultura zaista jedna od najbitnijih stvari koja pokriva sve oblasti našeg života i koja je prisutna onoliko koliko postoji ljudski rod.